Skockao se pevač i bivši zadrugar Slobodan Radanović već duže vreme uživo vezi sa sada već verenicom Jelenom Đuričanin. Ipak, iako je par ludo zaljubljen, Jelena bi mogla malo bolje da pričuva svog dragog. Sloba je nedavno promenio frizuru, što je naravno zapalo za oko mnogim pripadnicama lepšeg pola, a komentari u kojima ga hvale su samo počeli da pljušte. Mnogo si mi lep, brutalan, bili su samo neki od poruka koje je pevač dobio. Evo kako on sada izgleda.